jesu, da se razlikuju mnogo u tim genama još uvek. To je sine šta ja znam, to sam čuo i ovde i u Irskoj. Nedavno su vaši Irci, njih 4 miliona, dakle, Iraca odlučilo da se Evropska unija poveća i naraste na 450 miliona ljudi. Da, da, Irci su baš zakočili procesa neko vreme i onda su odlučili na referendumu da jesu za proširenje Evropske unije. Jeste to dobar potez. Tako su obradovali 10 zemalja našeg okruženja koje će... Ma da, za još godinu dana sad će i jedna republika iz bivše Jugoslavije, Slovenije, će da postane član Evropske unije. Jeste to dobra stvar. Po čemu se Irci razlikuju od, recimo, naroda koji je ovde? To teško da... Teško da nađem odgovora. Slični smo mi zbog gostoprimstva, ali kako se razlikujemo? Ja mislim da Irci su svesni možda ili imaju nešto u sebi. Oni misle i možda znaju da svi vole Irce. Tako, jer toliko Amerikanci, toliko baš Amerikanci vole Irsku i Irce. Kao Irac može svude da vidi, kao ja sam Irac, ja sam kakav sam i možda već zna da će ljudi ga primiti. Ali ja mislim, nažalost, još uvek kad Srbin negdje ide, neće odmah da kaže ja sam Srbin i da će da zna da ljudi će da ga lepo ga primiti odmah, nažalost, zbog nekih razloga. To je tačno da Irci puno piju piva, a Srbi puno rakije? No, to tačno, jeste, Irci vole da piju, ali Nemci mnogo više piju pivo od Iraca, ali irski narod je baš poznat što mnogo pije. Ok, dobro. Piše se o Nemcima da su jako sređeni, sve je baš kako treba, ali da Irci mnogo piju. Ali... To su stereotipi koji možda i nisu tačni. No, nisu tačni, ali šta ja znam, ja pijem, volim da pijem pivo pogotovo, ali postoji kao mitička priča da smo mi stalno pijani i volimo da se borimo kad smo pijani. Ali tako je bilo možda kad su naši otišli u Englesku. Uvijek su radili na gradilištu, pogotovo. Na neki način su Irci gradili Englesku. I naravno onda petkom posle teškog rada na gradilištu su se napili i su potukli, pretukli. Tako su bili. Može to zbog posla i ne zbog nacionalnosti. Ovde u Beogradu ste na čelu Biroa za humanitarnu pomoć Evropske unije. Biro za humanitarnu pomoć Evropske unije, skraćenica ECHO. ECHO je služba ili servis Evropske komisije. Evropska komisija je izvršno telo Evropske unije. To znači da ECHO je posebno odeljenje ili posebna služba koja se bave čisto humanitarnim poslovima. Naša uloga je donatorska, znači da mi ne radimo direktno na terenu, nego mi financiramo evropske nevladine organizacije. Od kraja 1992. do danas smo uložili više od pola milijarda evra, znači pomalo više od milijarda njemačkih maraka. Čula sam da se vaša organizacija sprema da napusti Srbiju. Znači li to da je Srbija spremna da bude na svojim nogama? Ne, ali nije više vreme za humanitarnu pomoć. Država se ne gradi od humanitarne pomoći. Postoji i drugi instrumenti Evropske unije, odnosno Evropske komisije. Naša uloga, vidim već kraj naše delovanje. Zašto? Nemamo mi neku posebnu ulogu više,
Mada smo mi svesni, ja lično svestan, da ima još uvijek više od 400.000 izbeglica iz Bosne i iz Hrvatske i više od 200.000 raseljena sa Kosova. Ali mi nećemo i ne možemo da rešimo njihove probleme sa humanitarnom. Nije to rešenje. Prvo treba političko rešenje. Ako razgovaramo o izbeglicama, ako oni su odlučili da ostaju ovde, da ostanu ovde u Srbiji, onda humanitarna pomoć ne može im pomogniti stalno. Njima treba posao. Njima je potrebno posao, njima je potreban rad. Znači, treba ekonomski razvoj. Mi ne možemo to da financiramo, ali sigurno Evropska unija će da nastavi da financira takvu vrstu pomoći. Vaša organizacija odlazi, a vi u Beogradu ostajete. I vama je potreban posao. Šta ćete raditi? Ja još uvek nisam odlučio šta bi ja posle ovoga radio. Meni nije za mene više humanitarna pomoć, odnosno posao u ovakvom odeljenju. Ja sam završio svoj deo. Ja sam dugo radio u Jugoslaviji, gde sam samo radio humanitarnu pomoć. Ne mogu više to da radim. Možda ćete biti opet inženjer? Ne bih rekao. Ja sam završio, ja sam diplomirao kao inženjer, ali da bi ja radio na gradilištu, da bi ja mogao nešto tako da radim, ne, mislim ne. Tražili ste u životu izazov. Našao u čemu sam. Ćete sad naći izazov? Našli ste? Ja sam našao. Prvo kad sam bio u vojsi, ja sam neki deo toga sredio za sebe. Možda za svoj osobni, unutarni nemir. Ja sam deo toga rešio. Možda sam isto tako podsvesno rešio drugi deo kad sam ovde bio i u Bosni bio i onda posle toga ovde. I sad sam isto tako porodičan čovek, imam dve čerke i ženu, što znači da to meni predstavi neki novi izazov. Meni to čudno kad slušam kako ja mogu to sami da kažem, ali jeste, to je isto tako veliki izazov. Ja ne mogu onda zbog porodice, zbog dece, zbog žene, zbog Maje, da idem tamo na ratište, da idem u Afganistan, na primjer, ili u Irak, ili u neku kriznu područje. Prilika je sad da kažemo nešto o bliznakinjama. Nesa da, i... Da. Ja sam, naravno, ponosan otac, već 5 meseci. Imam dve čerke, bliznakinje. Jedna se zove Starija, ona starija 2 minuta. Od sestre, ona se zove Nesa i druga čerka se zove Laura. Dobro, Laura kao ime, Laura je kao međunarodno ime manje više, ali Nesa je to baš staro irsko ime. Ja se nadam da će one moći lako da kažu da su Evropljanke i da će da mogu da budu ponosne na sve to što jesu i što imaju u sebi. Rođene su u Holandiji. Rođene su u Holandiji i onda su stigle nazad u Beograd. Znači, tačno obrnuto od mene. Ja sam rođena ovde, otišla u Holandiju, one su rođene u Holandiji i došle ovde. Ines i Laura sad imaju holandsko i jugoslovensko državljanstvo. Jeste, imaju jedno i drugo državljanstvo. Irsko još nismo tražili, pošto da li sad imaju holandski ili irski pasoš, ipak za nekoliko godina će to da bude potpuno isto, pa nije bilo bitno da se tražimo još i taj irski pasoš. Jer ovo je već bilo dosta komplikovano da dođemo do svih tih pasoša. Uvijek sam se moje drugarice ogovarala i rekla, ja vidi kako su postale majke, sasvim su se promenile i kad ja nikad neću da budem takva kad dobijem decu, nažalost. Sve radim potpuno isto, nosim slike svuda sa sobom, samo pričam o njima i tako dalje, nešto s toga tiče. Isto radim kao i sve druge majke i pored toga srećna sam momentalno, stvarno je, hvala Bogu, sve u redu i lepo u našim životima. Pričali smo o jeziku. Na kom jeziku rastu, Nesa i Laura?
I to će da bude, sad ćemo da vidimo, još uvek naravno oni ne govore, ali ja sa njima samo engleski koristim. Moji su roditelji bili ovde pre mesec i po dana i isto tako oni su samo engleski sa njima pričali. Majka, njihova majka Maja je Holanđanka, da kažem tako. Maja samo holandski sa njima. I onda imamo, dolazi nam svaki dan babica, odnosno dadilja, jeli? I ona samo srpski, znači da ako imamo sreću, imat će tri jezika. Do sada niste imali ravan život i nešto što bi se moglo reći, smestio se Kevin O'Manion na jedno mesto, pa eto tu. Jeste sad stigli na poslednju stanicu svog proputovanja životnog? Ja ne znam je li ovo baš zadnja ili konačna stanica ili kao Hrvati kažu ugibališta, ne znam da li sam tu još malo da vidim gde ćemo dalje ili da li ćemo ostati ovde. To je zaista teško pitanje, ne znamo mi. Ja sam optimista, ja mislim da ima budućnosti i nama i mislim... I nama. I vama, naravno. U Jugoslaviji ili sad će skoro u Srbiji, Crnoj Gori. Tako ja vidim. Možda zato što radim za Evropsku uniju trenutno i možda zato moram to da kažem ili moram baš da budem optimista. Ali ne, zaista mislim iz... To nešto iz sebe ja vidim veliku mogućnost ovde. Jeste Srbija evropska država, uvijek tako bila. I tako ja vidim, tako ja gledam situaciju. Ja mislim da bi mogao ovde da živim bez nekih posebnih poteškoća. Bilo bi mi mnogo, mnogo teško da živim ponovo u Irskoj. Poštovani gledalci, bio je ovo naš stranac, Irac Kevin O'Manion. Novi susret sa vama i nekim novim strancem nestrpljivo čeka vaša Jelena Stamenković. Thank you.